A za sve su krive te godine lude, moj život sa tobom. Još te volim, kako da si javim, ulicu i broj, nekada sam znao, o kako sam mogao, o sve da zaboravim. Najveću sam ljubav nekoj tvoji dao. Koja će prva? Ili će da se pobijete da vidimo koja će prva? A? Evo, starija neka bude prva. Ja sam tužena, tužilja. Da. Starija neka bude prva, neka je... Tužilja priča. Tužilja, ona koja je tužila. Da, ja sam prva, ja sam tužila. Da. Da, starija je... Dobar dan, časni sud, dobar dan, časna poroto, dobar dan, časni sudija. Dobar dan. Ja se izvinjam, jela sam malo sad, pa brkam po zubima. Ja sam tužila dotičnu gospođicu Minu zbog da širenja laži i obmanjivanje gledalaca, tako što je pričala da sam joj prepustila Jacksona, pardon, i da sam se povukla. Ovako, pre svega da obrazložim svima vama koji niste to znali, koji ste manje upućeni. Upućeni u tu priču, to večer kada je Mina došla, ja sam videla Jacksonovu reakciju tako što se sobu i kao glumio kako, ne znam, nija spava, stavio naočare na... Padnem u takvu neku situaciju da... Osuđen je bez ovog pala. E, pa radi se o tebi, tako da brzo se presvuci i dođi za sto samo. Molim vas, budite tih. Ne, ne, priča se o tebi. Ali nisam ja osuđen. Njih dve se kolju međusobno, a ti si tu bitna karika, aj. Znači, mogu se istuširam. Ja mislim da ja ovde nisam uopšte kriva, niti da sam... šta kaže? Kaže, rekla si da se povukla i da si joj pretila. Pa to da se ona povukla, to ja sam rekla tako jer ja tako smatram to što ona rekla da mi prepušta. To je za mene povlačenje.